Ajmo rade dvojac. Samo. Pogledaj me. To te mi je dobro jutro. Ubiše mi brata vožda. O, jebo vožda. Brate vozme. Možda. Brate vozme. Treba još vozme. Ubiše mi brata možda. Treba mi za implantate silikone. Pričaj. Aj, uđi. Ti, uđi, uđi pa gledaj. Sad ćemo. Ljudi. Ja ovo još na života doživam. Čude, čude, sad glume, glume, skeč. Šta se ovo ne, aaa? Ja